Ovo nedeljni grožđen bal, dakle sada od petka do nedelje, od 20. do 22. proteću najboljem mogućem redu. Imamo sjajne izvođače, odlične koncerte, bogat kulturni program, zabavni program i bogat kulturni program u toku dana. Ono što smo mi danas i u kontekstu ovog današnjeg odbora zaključak da mi takav vid manifestacija i takav vid promocija moramo i da imamo bukvalno svake nedelje u Sremskim Karlovcima. Da bi to mogli, mi moramo da steknemo, prvo obezbedimo uslove u infrastrukturnom smislu, dakle moramo da obnovimo naš centar, istorijsko jezgro grada mora zasijati i do 27. godine, kada se očekuje konačno najvažnija promocija Srbije u okviru Expo 27, budemo spremni za to. Do tada ćemo mi da radimo na obnovi svojih infrastrukturnih objekata i da povećamo kapacitete turističke, da povećamo kulturnu ponudu i naravno deo toga su i ovakve manifestacije.